takav je rudarski posao i rudarski hleb. Nikad nema sigurne budućnosti i bezbedne što se nas tiče. Što se posla tiče, mi radimo više nego što smo nekada radili, ali je para sve manje. Ali se nadamo bolje, nadamo se da će ova nova vlast valjda doneti neki boljitak. Pre svega više posla u decu za ovu omladinu i eto šta drugo da vam kažem. Stvari se to najviše nadaju, gde će decu da zapošljavaju, gde će oni da dočekaju penziju. To je ono što ih ovako brine. Praznično raspoloženje ko praznično, znate, rudari su takvi. Njima je vrlo malo potrebno da bi bili zadovoljni. A činjenica da je to tako, mi smo recimo na inicijativu našeg sindikata, a i uz pomoć našeg rudnika i kompanije, dogradili tribine na školskom igralištu gde se noću skupi do 1000 ljudi i gleda turnir. Samo je jedan deo, to je jedna mala sitnica koliko su ljudi zadovoljni, koliko im je malo potrebno da bi bili zadovoljni. A zamislite da se pokrene nešto više, šta bi tek bilo. Mi kao deo javnog preduzeća u čijem su sastavu 9 rudnika sa podzemnom eksploatacijom računajući i nas, posle zatvaranja našeg rudnika mi smo počeli sa izvođenjem rudarskih radova u drugim rudnicima. Naši radnici trenutno rade u 3 rudnika, u Lubnica, u Zaječaru, Sokobanja i u Rembasu. Upravo imamo negdje oko 300 radnika, ali taj broj nikada nije kod nas precizan jer je fluktuacija stalno. Jedni odlaze, drugi dolaze i tako. Evo sad imamo recimo 9 penzionera, pa primamo novih 9 i tako. Ali otprilike cifra se kreće oko 300. Broj je 250 u jami i 50 je direkcija, straža, vozni park i tako. Međutim, mi ne možemo da zaposlimo sve koliko je veliko interesovanje za jam. Ja sam u Aleksinačkom rudniku počeo da radim sad nepune 22 godine i 82. Znači 30 godina sam u rudniku. Ali kad god treba nekoj zvaničnoj politici neki poen, oni kažu otvaraju jamu ili otvaraju škriljac ili ja imam pravo da ne verujem, a oni nekim ubedu u suprotno. Evo recimo 6. okno, to je taj deo tamo od Subotinca, to ne bi bio klasično okno, nego bi bio podskop. Investicije koje bi možda koštale $10 miliona, tada su koštale, jer vrlo dobro znam taj deo. Znači trebalo bi $10 miliona investicija koje bi počeli nakon 3 mjeseca da se vraćaju kroz ugalj. Nama bi trebalo 3 mjeseca da uđemo u sloj i da počnemo da radimo pripreme i da otplaćujemo dug. Sad, kolika je želja moćnika? Ako oni pričaju o škriljicu za koji treba €1 milijardu da bi se počeo, zašto ne daju 10 da počnemo sa eksploatacijom 6. okna koje bi najpre moglo. Drugo okno gdje je bila nesreća, ono je jako teško i duboko. Tako i u nekim sretnijim vremenima i boljim da je imao više para, teško da bi opstalo. Po drugo okno za 600, pretpostavljam da bi moglo. Ako se ne okrenemo svojim resursima, da mi počnemo da radimo ili proizvodimo, ne mogu nas krediti da izvuku. Ako ne počne proizvodnja u svim sferama, bez proizvodnje nema života. Od kredita se ne živi. Ja se nadam da će, bar ne mora da se otvori Aleksinački rudnik u ovoj godini, ali u narednih 5-6 neka se otvori.